Pozdravi tri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igram u Brawl Stars, tako da imam izazov za vas da u roku od 3 sekunde zašnitate like, subscribe i sve notifikacije uključite. Tako da krećemo sad, budite spremni, znači 3, 2, 1, 0. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam, hashtag Marko Krc i nekom od vas ću ostaviti srce šnitri moji na komentaru. Nemojte zaboraviti zapratiti mene na Instagramu. A mi idemo u video. Evo nas u samom Brawl Starsu. Da, vjerovatno ovo će biti najtužnija epizoda ikad Brawl Starsa. Zašto? Zato što sami znate da nam odlaze tiketi. Vjerovatno su tiketima odlaze eventi. Kako će drugčiji eventi funkcionirati ako nema tiketa? Ako nema tiketa, nema eventa. Tako da, da, bit će jako tužna epizoda, meni je žao što neće biti, zato što preko tih eventa smo sakupljali toliko kutija. Ja već imam 39 kutija, kao što možete vidjeti. Nisam vidio, ali imamo mi šta u shopu, imamo ovaj special za Colta, ali ga neću kupiti. Ovaj skin, ako želite da kupim ovaj skin za Jesse, pišite dolje u komentaru, lajkite video, ja ću onda odlučit se i kupit ću ovaj skin. Uglavnom, danas ćemo igrati na ovom main accountu i igrat ćemo big game, Supercell, točnije Brawl Stars mi je dao 5 tiketa, vjerovatno svi smo dobili po 5 tiketa, da odigramo još zadnji big game i to je to što ćemo moći odigrati. Tako da ja ne znam, ja ću uzeti Sandy, pisali ste mi da uzmem Sandy, da igram sa Sandy. Dobro, rekao, dobro, nije uopće problem s netrimo, ja vas uvijek, pa razumijete, mislim je... Nije pitno, slušaj sad. Nadam se da ću postati big boss, hoću kiflu, znači zadnji puta u životu, znači na ovom želim postati boss. Tako da uništim ovo sve polako. E sad, dobro. E, au, vidi ga, di je frajer. Dobro. Vidi frajera. Vidi frajera. Ma, de bježi? Ma, ja sam htio otić spavat da dobim HP, ali on previše damage-a dila. Tako da nema smisla. Joj, trebao sam uz teammate da healam, ali ja budala nisam. Dobro. Dobro, nije. Dobro, evo, ma ne, ovo smo dobili, realno, pa gle, pa lik je ko neki mravić koji juri, znači, vidi ga što je ružan. Čekaj, di je? Pa di si sokrio? Evo ga gore tamo, a uslovali su ga, nice. Dobro, e sad mu po 100 damage-a mu dila moja ulta, po 100 damage-a po sekundi. Okej. Ja ću, gadget. Ma, prekino mi gadget, frajer. Prekino ga je? Ej, pa sad ćeš vidjet smjeđe da jedan. Neće od tebe ostati tišta. Realno, lik je umro u minuti i 30 sekundi, znači će umret. Znači, nema mu spasa, realno, šnitri moj. Lik je tako loše odigra sa tim bulom, znači, bože. Nadamo se da ćemo sad biti big boss sa Sandy. Dalje nisam, koji vrak? Koliko ćemo morati odigrati ovoga? Ja ću poludit, realno ja ću poludit. Znači, ja ću poludit sad. Sad ću poludit. Idemo ovdje desno. Ekipo, ja sam... E, on je lijevo. Ja, viš što nas je izveslo, frajer. Dobro, pogodio sam ga, dobro. Dobro. E, tu ga stisnimo. Tu ga stisnimo. Dobro. Šta će on trčat po mapi sada? Dobro. Ma, dobro je jedno, dođ vamo. E, sad ću biti. Vidi ga, i sad će on mene veslat gore dole, sad će on mene veslat, pa on će pobijedit ovako. On će ovako pobijedit, realno. Dobro. Šta budala radi? Healaj se, kad se to, gadget radi svoje. Dobro. Dobro. Okej. Opet će skočit, opet će frajer skočit. Vidi ga, dobije svoje. Joj, da bar ima neko da ga slovamo konstantno. Aktivira se gadget, ali predugo mu treba. Koliko mu dugo treba to gadgetu da se aktivira, ja da njemu pokažem šta je. Nije mi dobro. Lik sam skače. Lik nam ne da... Dobro, čekaj. Okej. Moremo ga. Dobro, baci sam mu... Po 100 damage-a dila, valjda će se vratiti opet frajer. Ma, nećemo ovo nećemo uspjet. Nećemo ga uspjet zato što lik skače konstantno. A, jesi se na healu? De, brzo. Stisnite ga, možda,
Možda, možda smo dobili, mislim da 2 minute i 15, da, da. Aj, dobili smo i ovoga, realno, ovo je bilo isto easy. Samo te frajer trča ko budala, znači, lik je letio po mapi umjesto da je igrao. Znači, umjesto da je igrao, on je letio. Sad neću biti boss. Ja ću nešto da potrgam. Ja ću, znači, sad ću odmah da potrgam nešto, zato što ja nisam big boss. To je ovo, pa neću nikad biti big boss. Jo, nemam sreće. Štiteri moji, pišite mi dolje u komentaru da li ste i vi dobili 5 tiketa od Brawl Starsa. Da možete igrati ovo. Aaaa, vidio. O, ovaj nam je ripo odmah. Odmah u startu da vam kažem da je ovaj lik ripo. I opet nisam star power promijenio. Budala. Ne, ja njega ne mogu hitat. Dobro, evo, dobije svoje. Ma čekaj. Sad će se on vratit. Opet. Dobro. Dobio je po tintari. Dobro, stisnite ga. Au, čekaj, idem gore, čekaj, dolazim, ja se spreman. Njega tower, zezam. Dobro. Ne na mene, vid frere šta mi napraviše. Star power da može slovat, to je bilo brutalno. E to, tu budi moje ulti, to. To, budi tu, ti samo budi tu. Dobro, da se mi svi okupimo, sam ti nas čekaj. Dobro. Ja ću se nahilat, ja se hilam. On je ripo, pa ovi svi umiru, a čekaj gdje meni da budem big boss, pa šta je ovo? Jo, hoće da bude big boss. Imamo, hoće biti 40. Imaš mi malo, fali još jedan game. Da pobjedi mi. Ovaj zadnji tiket. Ja moram biti big boss. Ali sad ću promijeniti brawlera. Zato što... Neću. Neću namjerno. Ne želim promijeniti. Želim da budem taj big boss. Vjerovatno neću. Evo. Nažalost, Nitri moj neće vidjeti kad se ja kao big bossa. Zašto? Zato što Supercell... je jedno govno koje nije bitno. Biću pristojan i samo ću reći da ova Shelly mora umreti prije reda. Okej. Šta radi žena, bože me sačuvaj. Dobro. Baci sam ult. A, mi imamo dvije Sandy. Vidi. Dvije ulte, kak dobro. Dobro. Čekaj. Ma pucaj, ti znaš kog si pucaj. Ide kaže, gore. Au. Ne. A, ženska auto ima, to sam odmah sam ja to vidio. Znači, ja sam to vidio. Znači, meni se smrdilo kad sam ja to vidio. Znači, nije bitno. Nemojte meni govoriti, ja nisam dobro. Zato što nisam boss. To je to. E, sad će dobiti po tintari. To, dilajte joj damage-a. To, pa žena samo hodaju u toj ulti. A ovaj je star power stavio da se možemo healat. Dobro. Dobro. Okej, ovdje nas heala. Hajde, de, ubite ovu. O, ubi. Hoću ja ubit na kraju. Tu! Ne, nisam ja, nego je pro Yusuf Emre. Ma di sam happy kad nisam bio... Ma... Sad ću nekom glavu otkinuti. E, sad ću namjerno šniteri moji odigrat showdown sa Sandy. Samo zato što nisam bio big boss. Ja si htio biti big boss. Ali on meni izdali. I ja ću namjerno igrat sa Sandy sad. Sad ću namjerno izgubit. E, dobro. Okej. Ovo je među neđe... Nešto radi, ne znam što radi. Dobro, sad će nadrljo legendo. Još si mi dao jedan gratisni. Dvije kutije ove. Aha, idem brzo vanka. Uzmaj kace. Eee, pa ne da umrem. A dobro, imam star power, realno točni gadget imam. Tako da neće ovo biti neki problem. E, sad ste dobili. Dobro.
Gežica iskoristio. Dobro, jednog smo ubili. Ova žena ne želi ići na mene. Opa. Ali ja bi volio ovog ubit. Ovog bi ja volio ubit više nek... Više nek išta. Ja sam njega dočekao, ja sam baš džubre, ja sam baš džubre. Džubre i to provokatorsko. Ona je tu u desnom čošku. Ali ne mogu do nje. Morat ćemo ovako. Au, mogu. Morat će se ona pomaknut sama. Ha! A, Međe Dejan, dođu vama. Au. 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 Viđaj. Šta rade? Ma vidi, doći vamo. Ma vidi ti njih. Kako su se oni samo snašli. Dobre, ništa. Ja ću ovako. Onda ćemo štitri moji ovako ćemo odigrat. Odigrat ćemo najpametnije. Ostaćemo ovdje. I nećemo se misat. A ja imam dva gadgeta imam. Ona zna i još imam više HP od nje. Tako da sam ja chill. Dominacija, dominacija sa gadgetom. Realno kad se najveći. Pišite to dolje u komentaru. Lagano. Vidite ovo kak je ovo brutalno. Znači dobijem 34 sa pobjedu zato što je double token event. Dobijete još 34 i plus moji token doubleri. To sve se kad se podupla to vam na kraju ispadne 136. Pa ti ćeš bolje, ja sam već sam kupio toliko kutija. Znači uglavnom, da. Kao što možete vidjeti još malo pa sam na 20.000 trofeja. Slijedi iznenađenje. Ja se nadam da ste uživali ovom videu, nemojte zaboraviti zaštitati like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećemu, do tada znate i sami, veliki pozdrav.